I 10 ljudi, dobrodošli na ovu epizodu Skywarsa. Ovo je druga epizoda takozvana. Ja bi svima koji ikada budu igrali na ovom serveru, ako to još uvijek ova mapa bude još da ovo kliknuti. Sad ćete da vidjeti zašto. Dobijate bonus poene, sigurno. Nikad ja vas ne bi lagao. Ćete tačno vidite šta se nalazi ispod. Jako je pametno to kliknuti. Sigurno. Da li je moguće? Odmah prva runda je jedan veliki fail. Pa vidimo samo šta je deće. Ajde, pa fajtajte se. Ajde. Vidite ti pa. Pa ajde. Joj, grb uzima drvo. Šta će ti drvo? Fajta se. Dobro znam da je ovaj dobar lik. Use diamond kit. 9. O, ja sam u njegovom telu. O, wow. Kako liko dobro izve. Sad će jumpne. Ovo je zabavno. Mislim, ljudi, ništa ne diram, evo vidite mi ruke. On se kreće samo. Izvinite, moram da završim nešto, se spakala Skywars mapa, pa vidjet ćemo se minuto sljedeće. Ajde, pazi. Ajde više. Što ga dobro gura. A kako te gura tom glupom udicom? Pa skoči i kilaj ga. Nemoj da se zezaš. Aka ljudi. Da, ja sam pobedio, vidite? Jedan mi samo ostao živa. Samo još te izađem iz ovoga i kreće nova runda, ljudi. Sad ćemo da vidimo koju ćemo mapu moći da uzmemo. Yes, moja omiljena mapa, ljudi. Da znaš da nećeš imati crtanje noćas, nego sad kad legneš pravac krevet, važi? Pa zato što si tu pogledala. Ovo je sa trepkom, znači čim stanete na to taj... Onda moramo to da prekinemo, da ti operem guzu zuba, pa da možda odgledaš jedan put. Može? Ajde. Luka? Da, snimam. Privodi kraj. Hoću. Da li želiš da pojedeš, moždaš nešto? Ajde, dajte mi X, pa dajte. Šta? Nisam dobio oružje, pa šta? Koliko su oni promijenili ovaj Skywars? Je bilo mnogo, da imaš više sreće nego sada. Ću rukama ovo da lomim pola godine. Ako se ne smijemo da izvodi 4 komada. No, neću da gradim maču, jedno idem do sredine, ljudi. Sad ću da vidim... Da li mi je 4 dovoljno? To je samo 16 ovih daskica. Ajde vidimo. Još jedan. Nećemo snimati samo igrice. Ovo je za početak, jer nemam vremena jednostavno za ostale stvari. Tu se i montiraju i tu bi me mama ubila. Baš. Ne! Zašto sam pao? Aj mi reci, ja. Zašto sam ja? Mislim, to je sad jako nelogično, ali... Stvarno da padnem, pa koliko ja trebam da sam nesreće. Joj, a gde su ovo dvoje stani? Igrač. Da vidimo, evo sad ću. Da. Da. I idemo, morat ćemo da se disconnect.
konektujemo i da uđemo još jedno. Skywars i krećemo ljudi. Nova partija je pred nama. A to će biti Help Out, šalim se. Mapa se zove... Ova, ne znam kako se zove. Da vidimo... Oooo! Ne, izašao je! A nemoj! Rađujem, kucam. Šta? Da li je moguće da niko neće tu cool mapu? Tako cool mapu niko ne voli. To je najbolja mapa igra, ali svi vole ovo. To što? Ne. Ne da izađemo. Ušao sam. Ovaj kitor. I neko ima para, ja to ne kupujem. Če sam kupujem jer sam mislila kada ga kupim uvek ga koristim samo da izaberem kita. Mislila sam kako jeftira. Ali ja sam prije sam Skywars. Nije mi toliko ostale stvari bile zavisne. I jednostavno, sad sam baš imao sreću. Uopšte ne možeš da žuriš. I pobeda ljudi! Izvinite što sam čuto nekako, ako je bilo kamparsko, ali kakav je ovo skok bio? Jeste vidjeli odakle sam ja skočio? Ja sam čuto, totalno sam zaboravio da snimam. I ljudi, samo sekundu. To. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali u gledanju. I vidimo se vrlo uskoro. Ćao!